Juče smo počeli program ovom vešću i stvarno nas je vest iznenadila. Onako kad smo se malo razbudili, razmislili smo, seli i rekli, ovo moguće. Dakle, ponovo ću vam reći da deca koja su ispoljavala agresivno ponašanje u školi su imala veće šanse da u srednjoj životnoj dobi zarađuju više, ali i da završe u zatvoru. To je zaključak istraživanja koje je trajalo 5 decenija. Dakle, suprotno uvreženom mišljenju da sileđije u školi ne doguraju daleko u kasnijem životu, nova studija stručnjaka sa Instituta za društveno i ekonomsko istraživanje Univerziteta u Eseksu pokazala je da je zapravo verovatnije da će biti zadovoljniji na poslu i da će imati poželjnije funkcije. I sad je pitanje da li je ovo istraživanje nešto što baca potpuno neku novu senku na dosadašnja saznanja o ljudskoj prirodi. U kakvoj su vezi agresija i uspeh? Kako ponašanje u ranoj mladosti utiče na kasnija postignuća u životu? I da li je danas biti agresivan i biti sileđija trend? Kakvu poruku uopšte ovim istraživanjem šaljemo mladima? Da li je ovo istraživanje neko ogledalo naše realnosti ili nas upozorava da se debelo zamislimo? Moje gošće, Biljana Lajević, psiholog, i Ljiljana Marković, specijalni pedagog. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam mnogo što ste u Uranku. Recite mi, molim vas, ovo je pitanje za obe. Kakva je bila vaša prva reakcija kad ste pročitali ovo istraživanje? Dakle, ovo je jedno od najvećih istraživanja ikada urađeno na temu mladih. Mene je ta informacija jako zbunila, moram priznati, i izazvala nevericu i nekako nisam poverovala u taj podatak. Onda sam probala da pronađem na internetu i sem onoga što piše nisam ništa drugo našla. Onda sam procenila da su to samo isečci koji ne bi smeli na takav način da budu objavljeni jer su deo velikog istraživanja. Ako vi nešto istražujete na uzorku od 7000 osoba, 50 godina, onda 5-6 rečenica bombastičnih više mi deluju senzacionalistički nego autentično. Ja bih voljela da mogu da vidim sve to ostalo, da li će biti prilike ili ne, ne znam, da bi mogla da prihvatim uopšte te tvrdnje, osim što mi se takav bombastičan naslov uopšte ne dopada, jer nekako implicitno promoviše nešto što mislim da ne treba da bude. Promoviše nasilje, dakle da budemo potpuno precizni. Dakle, ako izostavimo verodostojnost, jer su svi svetski mediji objavili upravo sa ovim naslovom, i neko će reći zašto uopšte mediji na ovaj način objavljaju ovo istraživanje, a ja ću vam reći kao neko iz medija, pa zato što je to istraživanje dato medijima upravo da bi se objavilo. Šta vama pokazuje ovo istraživanje? Pa ono promoviše nekako to, na neki način šalje poruku deci, u redu je biti agresivan i nasilan i ne moraš da učiš toliko da bi bio uspešan, što je potpuno pogrešno i nije tačno. I probudi u sebi tu agresiju da bi ti u stvari bio zagarantovan put ka uspešnosti i većoj zaradi. Dakle, ja sam to negde tako protumačila. Tako je. Ono što nekako ja sad radim sa tinejdžerima, ovakav tekst bi njima bio samo argument više da ne idu u školu, da ne uče, da će brzo zaraditi novac, da će oni moći sa nekim svojim sposobnostima, mogućnostima, bez znanja kojim je potrebno da obavljaju neki posao, uspeti u životu, lagodno živeti i dobro zarađivati. Koliko puta ste čuli od tih tinejdžera sa kojima radite, pa pogledaj, evo, onog tamo nije završio ni osnovnu školu, a živi u vili, jel? Tako je, to je često. Često se oni ugledaju na ljude koji lako dolaze do novca i brzo dolaze do novca, i ljude koji ne promovišu, da kažem, neki put koji podrazumeva upornost, doslednost, koji podrazumeva neki trud, rad, jedno duže vreme koje oni moraju da ulože da bi dosegli neki cilj. Obično se mladi ugledaju na one koji nekako na lak način dolaze do novca. Da li je to legalan ili nelegalan način, nema razlike. Da, kažu da je ovim istraživanjem, koje je inače obuhvatilo period od 50 godina, obuhvaćeno skoro 7000 ljudi rođenih 1970. godina. Stručnjaci su analizirali podatke i mišljenja školskih nastavnika koji su procenjivali dečije društvene i emotivne veštine kada su imali 10 godina, a onda uporedili
sa njihovim trenutnim životnim pozicijama u 2016. godini kada su imali 46 godina. Otkrili su da su deca koja su imala probleme sa pažnjom, koja su imala probleme sa vršnjacima, sa emotivnom nestabilnošću kasnije u životu zarađivala više. Ne piše legalno, nelegalno. Da, da. Ja samo kažem ono što ste me pitali, kako deca koju ja imam nekako u kontaktu, kako oni to, šta su im uzori. Ali ovo što vi pričate sada je nešto, kako da kažem, to je sad nekako razdvojeno od agresivnog ponašanja. Deca koji imaju problem sa pažnjom, koji imaju problema sa nekim emocijama, koji imaju problem u toj socijalnoj interakciji sa vršnjacima, koji ne mora uvek da znači nasilničko ponašanje, može da bude i neka izolacija, povlačenje, stid i tako dalje. To su neki drugi aspekti istraživanja koji mogu da ukazuju na neke karakteristike, individualne karakteristike jedne mlade osobe koje mogu da joj pomognu ili odmognu kasnije u životu. I oni, koliko sam ja razumela, negde predlažu da se u školama više obrati pažnja na takve karakteristike da bi se deci pomoglo da prevaziđu. Recimo, problemi sa pažnjom i itekako utiču na školski uspeh i uopšte na disciplinu u školi. Mnoga deca danas imaju probleme sa pažnjom, jako teško održavaju pažnju u toku časa, često remete nastavu, teško se koncentrišu da nauče i savladaju neko gradivo i samim tim imaju loši uspeh. To znači, što ne mora nužno da znači, to nisu agresivna deca. Ne mora to nužno da znači, ali kada bi se neko bavio sa njima i pomogao im da prevaziđu problem pažnje i koncentracije, sigurna sam da bi imali bolje postignuće, da bi se oni osjećali sigurni. A kako se bavite detetovom pažnjom? Pa morate da radite na razvoju koncentracije, povećanju kapaciteta koncentracije, iznalaženju načina kako da mu se pažnja preusmerava na nešto što njega ne zanima, jer dosta deco danas remete ove digitalni uređaji i njihova pažnja i koncentracija u značajnoj meri smanjena u odnosu na decu koja nikada nisu imali kontakt sa digitalnim. Pa šta, uzmete im gadžete i rešili ste probleme? Pa ne, rade se neke vežbe. A vežbe postoje? Jeste, postoje vežbe i to je neki kontinuirani rad sa decom, kako da se poveća obim pažnje, kako da se poveća obim koncentracije, kako da nauče da na času ipak budu mirni, da ne remete nastavu, da... Znači i to se uči, ja? Uči se. Da. Sami istraživači kažu da su bili veoma iznenađeni snažnom vezom između agresivnog ponašanja, dakle sad istraživači tumače, između agresivnog ponašanja u školi i bolje zarade tokom života. A u zaključku istraživanja stoji da su učenici učionice doživljavali kao mesta konkurencije i da se deca pomoću agresije adaptiraju da bi pobedila. Dakle... Vidim da ste šokiran. Pa, znači, ja sam, ovo sad što vi čitate, to je peti put da ja to, da se suočavam sa time, jer to je zaista za mene potpuno neprihvatljiv zaključak iz mnogo razloga. Prvo, agresivnost je osobina koju svi imamo. Znači, to nam je svima zajedničko. Samo je veliko pitanje šta mi radimo s tom agresivnošću. I postoji mnogo vrsta agresivnosti, i pomerena, i latentna, i sublimirana, i ne znam kakva. Da bi se vi bavili, recimo, nekim sportom, vi morate da imate taj poriv za pobeđivanje, morate da imate tu neku dinamiku koja vam daje tu vrstu borbenosti. Ali je poenta u tome da mi svoju agresivnost kanališemo. Pa prva stvar u koju ja iskazujem ozbiljno, onako, sumnju, jeste to, oni su na osnovu nekih procena nastavnika karakterisali decu kao agresivno. To ne mora da korelira. Dobro, ali kažu, dakle, što su više nastavnici primećivali probleme u ponašanju, kao što su agresivna narav, siledžijstvo ili zadirkivanje druge dece, to su veće šanse bile da ta deca 2016. godine budu na boljim pozicijama i da više zarađuju. Dakle, ja bih morala da još jedan put proučim ili da se vratim na fakultet da pročitam šta je agresivna narav. To mi je onako prilično problematičan konstrukt. I to što ste pročitali, to što su nastavnici rekli, to su etikete. To je ono kako mi etiketiramo ljude. Zadirkivanje može da ima potpuno drugo značenje i potpuno da ima drugi izvor. Ako dečak neki zadirkuje neku decu, može da bude da skreće pažnju na sebe, može da bude da mu se devojčica sviđa. Ima milion razloga. Ne smemo odmah da ga etiketiramo. Druga stvar koja meni otvara problem, a vi ćete isto
o tome imati svoje mišljenje, sigurna sam, jeste na uzrastu od 10 godina. To je toliko jedan specifično mali uzrast, nizak da kažem, jer iza njega sledi pubertet, adolescencija. To su tako turbulentni periodi u životu. Imate decu koja su se u periodu 10 godina bila, znate ono, ima sliku, nema ton. A onda kažu, ne znam, kao da ga je neko okrenuo na prekidač, ne možemo s njim da izađemo na kraj. Ima i obrnuto. Ima deca koja se u kući ponašaju na jedan način, u školi na drugi način. Imate različite životne okolnosti koje vas dovedu do nečega. To je socijalna sredina. Mi ovde kao da zanemarujemo, nego kažemo, aha, ti si se sa 10 godina ponašao i tako i prava linija te vodi do toga da ćeš biti takav. U 46. U 46. Ja to zaista ne mogu da prihvatim ni kao osoba, ni kao psiholog i ni iz pozicije svog iskustva, da kažem, zaista dugogodišnjeg. Ja sve vreme dok mi pričamo pokušavam da se setim. Uglavnom, ona deca koja su imala probleme, a oni nisu se ostvarila baš na željeni način. A oni koji jesu, ja za sve svoje godine, ja mogu da kažem, da mogu da nabrojim četvoro, petoro koji su iz toga izašli, jer su naučili da kanališu to svoje ponašanje. I to je bitna stavka koju mi treba da podstaknemo, kako da se to kanališe. Ima mnogo divnih aktivnosti i sporta i folklora i igre i animacija različitih vrsta i jezika, instrumenta, gde vi možete taj neki, ajde ga uslovno nazovem višak energije s kojim ne zna dete šta će, jer dete ne zna šta će, da usmerite na konstruktivan način. Dobro, ajde sad ovako da vas pitam. Dakle, kada nastavnik u školi kaže za neko dete, nemoguće je. Znate, dakle... Onoliko puta čula. Onoliko puta ste čuli. Kakav je u školi, uglavnom je za dečake rezervisano to nemoguće ponašanje, kakav je nemoguće. E, imali smo svi u okruženju tu nemoguću decu. Jeste. I to nisu nužno bila agresivna deca. Dakle, u velikoj meri nisu bila agresivna deca, nisu bila bezobrazna deca. Nevaspitan, relativan pojam. Mnogo puta će vam reći, kada pričate sa odraslima, reći će vam, a bolje da je nemoguć dečak, mi živimo u takvoj sredini, nego da je povučen i da ga svi maltretiraju. Dakle, zašto vam ovo kažem? Da li mi živimo u sredini gde vi učite mušku decu da nije loše da malo budu agresivni, da malo ne daju na sebe, da se malo bore. Dakle, da li je ovo istraživanje, možemo da čitamo i na potpuno drugačiji, pozitivan način, gde se kaže deci, budite vi malo agresivni, držite do sebe, nemojte da budete povučeni, dakle, više štreberi, mirni, tihi, nisu aktuelni. Jel su to gubitnici u životu? Jel nam to pokazuje ovo istraživanje? Ne bih se saglasila da nam to pokazuje. Dobro, zato vas i pitam. Da li možemo da ga čitamo različito? Ja ga ne bih tako čitala, zato što bih razdvojila agresivnost od svega ovog ostalog. Bori se za sebe, ne znači budi agresivan. Vi možete svoj stav da iskažete, to se zove asertivan način, na takav način da ne vređate drugoga. I po meni poenta svega ovoga što radimo mi, kad kažem mi, to su i psiholozi, i pedagozi, i što radite vi, to je da naučimo svu tu decu da iskažu svoje stavove, mišljenja, želje, opredeljenja, ali da ne uvrede drugoga. Zar to nije pozitivno? Ali nije nužno vezano za agresivnost. Jel ne možemo agresivnost da čitamo svi mi evo danas ovde na različite načine? Možemo. I u tome jeste problem zato što, znači, evo sad da se vratimo na to. Koliko puta smo čuli roditelje koji kažu nemoj da diraš nikoga, ali ako tebe neko dira ti vrati istom merom. Možda čak i jače. Ali po pravilu je to jače jer mene više boli kad me vi udarite nego kad ja vas udarim. To je normalno i prirodno. To znači da mi nekako implicitno podgrevamo ponašanje koje je, kad bi bilo u odnosu na nas, onda je socijalno neprihvatljivo. Imamo uvek nekako duple aršine prema sebi, ne volimo da se neko tako ponaša. Ali ako ja treba se izborim za sebe, mogu da budem i gruba i oštrina. Pa znam, ali neću ni ja dozvoliti da mene neko vređa i da ja ćutim. Jeste, ali možete to svoje neslaganje da iskažete tako da ne morate da budete agresivni. Da odgovorim vređanjem, je li tako? Da možete da kažete, ja ne dozvoljavam i možete da se okrenete i da odete, ali ne pasivan odlazak u smislu straha, nego lepo.
pravo u oči, ja sam nekoliko puta davala savete koji su, da kažem, bili delotvorni, gledate pravo u oči i kažete, ja ne želim da se družim sa nekim ko se tako ponaša. Okrenete se i odete. Jeste vi družite s nekim ko na vas viče, galami, udar vas? Ne. Nika odrasla osoba. Ali znate da se to kod dece čita drugačije. To će vam sva deca reći. Ali to ih mi učimo. I sad se opet vraćamo na učenje ponašanja. Ono što ste vi rekli. Uči se pažnja, uči se koncentracija, uči se ponašanje, uči se odnos prema drugim, uči se odnos prema sebi, što je najvažnije. Kako da ja zadovoljim svoje želje i impulse na konstruktivan način, a da ne uradim nešto loše drugome. Dakle, ne slažete se sa tom tezom onda da na osnovu ovog istraživanja možemo da zaključimo da su mirni, tihi, gubitnici u životu. Taman posla, taman posla. Lepo vaspitani, pristojni. Apsolutno podržavam. Pogledajte šta je oko nas. Pristojnost, lepo ponašanje, kulturu, ali i iskazivanje svojih svega na način na kome ja neću vas da povredim. Znam, ali glasni, nevaspitani. Pa, glasno. Da ne kažem neke... Ja sam nastradala onda u toj klasifikaciji jer sam glasna. Znači, kako da kažem, nevaspitanje je negativna osobina. I tačno, kad biste stavili listu, da svako napravi listu koja nije vezana ni za sebe, ni za drugoga, nego, tako reći, neutralna, mi bismo bili vrlo slični, stavili bismo na pozitivnu i na negativnu stranu slične stvari. E sad, zašto mi to ne primenjujemo u svom životu? E, to je sad posebno pitanje i posebno težak odgovor. Da, iskustveno me interesuje. Dakle, radite, kako ste mi malo pre objasnili, sa, jel možemo to kažemo, problematičnom decom? Može, sa decom sa problemima u ponašanju. Dobro, sa decom sa problemima u ponašanju. Imate dugogodišnje iskustvo. Da vas je neko pitao da učestvujete u ovom istraživanju, šta biste rekli, deca koje imaju problematično ponašanje, često agresivno, jel uspeju da tu agresiju kanališu u pozitivnom smeru i da budu čak i bolji od dece iz svoje generacije? Pa, da kažem, prema nekom našem iskustvu, da, deca sa kojom se radi, jer učenje, kanalisanje agresije je učenje isto. Dakle, to je nešto što tokom, niko se ne rodi sa tim, nego tokom života roditelji uče decu kako da kanališu svoju agresivnost. Ona deca koja nisu to naučila mogu da nauče. Imate odrasle ljude koji idu na neke terapije za kontrolu besa, recimo. Oni ne idu da tuku druge ljude, ali lako se naljute, brzo upadnu u raspravu, ta neka, što kažu, kratak fitilj, jel, ta neka impulsivnost. Pa kad vide da im to, da ih to remeti u životu, oni se obrate nekom terapeutu i uče kako da kontrolišu tu svoju agresiju, da ne ulaze u raspravu. I to se uči, ja? Da. Dobro, to znači da, u stvari, ti ljudi prvo treba da prepoznaju to da je problem. Tako je. I da sebe proglase za svadljive. Tako je. I da svi onda odu. Onda tek da odu. Ali kada govorimo o deci i mladima, to obično odrasli prepoznaju i povedu decu, upute ih negde. Deca koja čine krivična dela, gde ima elemenata nasilja, obavezno se uključuju u neke tretmane koji podrazumevaju i uspostavljanje kontrole nad svojim ponašanjem. Ja su svesni da su na tretmanima zbog problema u svom ponašanju. Da, jer kada se radi sa njima, uvek se prvo definiše šta je problem. Dobro, kad pričamo o deci, jel pričamo o deci od 10 godine ili ipak o starijima? Pa, deca sa kojom mi radimo su malo stariji. Znači, to su deca, recimo, od 11. godine pa do punoletstva. Ali najviše ih ima 12, 13, 14, 15, 16, 17. To je nekako najčešći uzrast kada se deca ili ih dovedu roditelji, ili ih uputi sud, ili ih uputi centar za socijalni rad. Zavisi. Ali šta hoću da kažem? Malo pre smo pričali o ovome, koleginica je pokušala da objasni nešto. Ja bih to samo drugačije formulisala. Sve se slažem sa njom. Ono što nedostaje nama u našem društvu, jer imamo mnogo nasilja i često decu učimo da na nasilje odgovaraju nasiljem da bi se zaštitili, jer ne vidimo drugačiji način kako da se zaštite, jer to nasilje mnogo dominira, naročito među mladima, dalje verbalno, dalje fizičko, nebitno. Ali ono što mi negde gledamo da učimo decu i kakve poruke da šaljemo jeste da uspostavljamo granice. Ja bih to pre na taj način to formulisala, da deca
I ako osjećaju agresivnost sa druge strane, da nekako pokušaju da uspostave granicu. Kako će uspostaviti granicu? Ne mogu ja da kažem ti kaži to i to i okreni se. Sa svakim detetom se iznalazi način koji je odgovarajući za njih, za određenu situaciju ili za određenu osobu od koje trpe nasilje, kako da uspostave svoje granice i kako da pokažu toj osobi da ona neće da trpi nasilje. Nova studija se, kažu, naslanja na prethodne istraživanja ekonomista, koja su utvrdila da ponašanje povezano sa agresijom i hiperaktivnošću vodi nižem stepenu obrazovanja, ali višim zaradama. I kažu da nije važna ni škola, ni obrazovanje, važno je samo postignuće. Koju poruku mi danas šaljemo? Pa, pogrešno. Jel pogrešno? Pogrešno. Jel se ceni danas obrazovanje? Pa, vidite, vi ne možete da radite ni na jednoj visokoj poziciji ako nemate obrazovanje. Formalno obrazovanje, visoka stručna sprema, znači to zanimanje zahteva visoku stručnu spremu iz te oblasti. Vi možete dodatno da se edukujete i specijalizujete i imate veća postignuća, ali bez nekog formalnog obrazovanja ne možete da dođete do te pozicije. Primera radi, ajde da se vratimo na moje klijente koja su deca sa problematičnim ponašanjem. Među njima je bilo mnogo sjajne dece, visoko inteligentne, ali zbog problema koje su imali u odrastanju, oni su bili van, da kažem, napustili su srednju školu i nikada je nisu završili. Nijedan od njih ne radi ni kao menadžer, ni kao direktor, ni kao poslovođa. Svi rade neke zanatske poslove. Dakle, ne mogu da dobace do nekih visokih pozicija i visokih zarada, upravo zato što nemaju to formalno obrazovanje. Samo za kraj mi recite, dakle, znate koliko puta sam čula to da je najbolje biti bezobrazan, da kad ste bezobrazni, da je to jedini način da vas ljudi poštuju. A imamo i mi jednu poslovicu, britkog jezika se i zli plaše, jel? Da. Nije to bez veze rečeno? Pa poenta je u tome po meni da li vi želite da vas se neko plaši ili da vas uvažava. Ja bih... A velika je razlika. Ne da je velika, nego je ogromna razlika. Ja mislim da je cilj našeg života da nas ljudi uvažavaju zbog bilo čega, zbog toga što smo dobre osobe, zbog toga što smo nešto učinili, ne samo zbog obrazovanja, nego zbog čitavog spektra osobina koje možemo da imamo. Meni se nekad čini da se mi veoma lako... Strašno je lako biti bezobrazan i nevaljao. Samo se pustite. I ništa se ne trudite. Da, nemate kočnice i sve je u redu. Nemate nikakve kočnice i sve je u redu, onda vas se svi plaše i super. Je li to suština života? Pa po meni nije. Znači, opet se vraćamo, mi smo mnogo puta pričali o sistemu vrednosti. Ja zaista mislim da je sistem suštinsko obrazovanje, suštinsko znanje. To što će neko da vam izvuče iz rukava, ja sve vreme pokušavam dok ste vi govorili da se setim ko od tih informatičara značajnih nema školu, pa svi govore on nije završio nikakvu školu, pa je on uspeo. Znate, koliko ima ljudi na planeti? 8 milijardi. Znate, koliko ih ima koji nisu ništa naučili, ništa od škole završili, govorimo o ozbiljnom završavanju škole, pa nisu uspešni, nisu ni malo uspešni. Ljudi vole da se teše izuzecima te vrste i ja bih volila da se mi vratimo na suštinu pa da se bavimo ozbiljnim stvarima, da ulažemo trud i napor, da radimo neke stvari koje su vredne, koje su korisne, da budemo kulturni, da budemo civilizovani. Zaista mislim da nije rešenje u bezobrazluku, ni malo. I u agresiji. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam što ste došli da razgovaramo na ovu temu, zato što stvarno kada vam se pojavi neko svetsko istraživanje koje kaže oni koji su agresivniji bolje prođe u životu, onda se svima digne kosa na glavi. Zato što to, ako pogledate svoje okruženje, nije baš tako. Ako pogledate svoju osnovnu školu, onda kažete ovi što su bili agresivni nisu baš najbolje prošli. U velikoj većini slučajeva, da ne budemo isključivi da kažemo sada da je uvek tako, ali evo ja recimo nikoga ko je bio agresivan u mojoj školi ne znam da je napravio nešto u životu. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.